Gleiches mir. Die neue auch como es. Ah, claro. E čekaj, samo sekund, dok snimaš, da ne bi ovaj mobitel zvonio, stavit ću ga na... Svaki put ovo radi, krenemo snimati i onda on počne nešto izvoditi. Da, naravno. Pozdrav svima, evo nas u nekom novom serijalu, nečemu novome, u nečemu još neviđenome na internetu, općenito, 100%. Jel' tako radi? Znao sam nije. Hajde, potpuno ne vidio, potpuno ne, još neviđeno na nigdje. Da, nisam čuva, nisam. Evo, niti je vidio, niti je čuva. Prvi put, nakon baš šta radi na ovdje, sada da se razumijemo, ti ga moraš voditi. Nemoj se ljuti. Neću, neću. Vrlo jednostavno, Raja, šta ćemo raditi u kušaoni? Kušat ćemo sve i svašta, je li? Eto, to je, kušat ćemo sve što se jede, da ne bi vam odmah podali neke pizdarije na pamet. Pa je, da ne bi bilo što. Kušat ćemo proizvode prehrambene, jel? Prehrambene, isključivo prehrambene. Isključivo prehrambene. Šta ćemo sad kušati? Ha, sad smo, kako sam čuo, na mermeladi još šljiva. Tebi najdražoj no, mermeladi još šljiva. Fali mi samo jedna na oko, bila bi prava, onda bi bila potpuni doživljaj. Tebi, čuo sam da stvarno voliš te šljive. Je, volim ih vidjeti jedno kilometar od sebe u tuđem polju. Toliko dobro. U drugom gradu, ozbiljno. U drugoj državi, da. Pa, hoš preživit ovdje koliko? Hoću preživit ću, pošto volim slatko, pa neće biti problem, naćemo neki kompromis. Ne volim šljive, ali eto, progutat ću za publiku pekmez od šljiva. Ispeka sam ti palačinka. Dobar, može bez šljiva. Čisto da ne bi bilo ono. Pričat ćemo malo o njima općenito, znači neko naše mišljenje, neki naši možda savjeti zašto bi bilo najbolje iskoristiti je, u kojem obliku. Dotaknit ćemo se cijene, jer isto je na kraju dana nekako možda najbitniji faktor od svega. Tako da, ono, mislim, ništa sad tu nećemo komplicirati ni filozofirati, nego idemo kušaonu odraditi. Evo ovako, znači prvo što imamo Dora šljiva pekmez. Je, cijena joj je između... Dora. Između... Dora. Cijena je između 20... i 25 kuna. Tako, negdje, ovisno je dođavno do dućana, 840 grama pakiranje, za sada kako mi izgleda najveće pakiranje što imamo ovdje uopće u kući. Da, da. Hoćemo li? Ajde. Opa, osti što si ja. Glazurica. Šta ti kažeš, Goran? Šta tebi ovdje? Znaš šta te ovo posjeća? Na pekmez ušli. Na pekmez ušli. Aha, pekmez. Izgleda miš. Lijepo miriše, stvarno je. Malo mi, doduše, malo se više čuti cukar, ono, znaš, kad je nešto baš slatko, malo se manje čuti, ali to je nešto normalno, mermelade, kad je pekmez, zapravo. Dosta je guste. Možda isto do temperature malo. Nije, nikad, znači, nije ti stala u frižideru ni ništa. Aha, znači samo ovakav je bila. Sve je sobna temperatura i vidim da je skroz... Znači, skroz je u principu ono samlivena, nema ništa... Pa izgleda mi lipo, mislim, liči mi na šljive, jel, ovo što sam ja izbjegava cijelog svoga života. Je, liči mi na to. Evo, bit će ovaj gospodin, pa će i tebi malo smeljati. Opa, mislim, nije da sam ti nož stavio napijat, pa da ovo da nemaš. Kaj imamo, ajde moj čovjek, evo ga. Oink. Lipo se razmaziva, znaš. Ja vidim da je mazna dosta. Mazna. Poprilično slatka. Ozbiljno. Ne, nekako, ali da možda sve na tracka ovoga. Uopće ne bih rekao da je slatko, čak bi ono, rekao da mi je okej. Okay. Sad je to sve relevantno, što je to puno, ali okej, ono, čujem šljivu. Je, čuje se ona. Čujem normalno šljivu, znači u... Ali opet, ma ono, ne znam. Šta znam, uopće ne bih rekao da je loše. Ne da je loše, ne kaže ja to, nego čisto mi se ono, dozvršo vidit ćemo social... Dobro, ima tu još, ima tu materijala. Ali znam, ja osjetim baš taj moment cukra, inače... Kad jedem slatko, ne volim da je preslatko. Ajde, slušaj, za palačinko bi bila prva liga, još kad bi se ovako malo ulipo i lakše zarazmazat, onda kad se ono otopi malo, mislim da bi to bilo i ne bi to tapala ovanka. Uopće nije loše, uopće nije ono... Čak i na to stiče, ovako je lipo bila. Količina za cijenu, za kuvanje je dobro. Za idealno za kuvanje. Znači, ako treba za kuvanje... Točno to. Ali najbitnije od svega ima okus šljive. I to je prvo što mi je bilo, ono, šljivu, ko da sam zagriza šljivu. Dobro, ja ne znam, ne jedem šljive, ali... A dobro, ali ono, znaš šta je šljivo, jel? Ja smo našli krivog čovjeka za ovo, majko. Čin, čin, ispiranje. Neće možeš reći da je best buy, ali dobro je klasi za best buy, za količinu i cijenu.
bi mogla biti. Mislim da će biti bez bolesti. Tako je. Znači, sada idemo na okuse zavičaja. Okusi zavičaja, tako znači je. Cijena 12 kuna. Proizvođač, Beograd, Srb, a nije nekriv. A. Opa, vidiš. Isto, miriše mi skoro kao ova. Pa nije, malo intenzivnije. Malo, jača, malo intenzivnije. Tekstura, evo. Ne bih rekao da je ista. Znači, nevidljivi član postave je, da isto bacio čadu na teksturu. Boja mi je odmah u startu nekako drugačije. Izgleda nekako... Crvenkastije. A meni ono je izgleda, tamnije. Meni ovo izgleda tamnije. Da, otvori, aj. I sad to tamo na kosinu više. A, ova mi, ova je ovo ima, više, ej, ova je matiran, više, je, ova je sjajni. Da, glosi, dobro. Da. Pa sad ovako na prvu ono što ja znam. Okej, okay, što na prvu. To je još jedno pekmeza koji ne bi jao moran, ali... sad je na tebi, sad je na tebi da mažeš, ajde. E, vidiš, na prvim, puno mekaš. Puno tekućije. Puno, znači, mislim, drži ona, ali ovako... Je, ono si mora malo i... Je, ono si stvarno treba forcu. Mala lopata je trebala, ono, za to uvatiti. Izvedena će biti čak i dobro. Moga bi ja do kraja dana ovoga, zavolio ove šljive koje bi dana. A, vidiš, na kraju dana. Tako sam rekao da ne volim fažolet, pa eto ga volim. Pa eto, sad ga iš, bić. Bob zapravo, ma više nisam, ne znam što volim, što ne volim, majku ti milo. Salut! Još meni ovo... Kiseli. Ali mi je prekako voćastija izgleda nego ovo. Je. Ali kiselija nema. Kiselija? Razlika više da šta je cukar napravio. Ovdje je izbija okus, a ovdje je... Na sto... Možda to limonska kiselina je emulgator, pa... Limonski emulgatori. Da, zato je, pazi, razlika je par grama šećera na 100 grama, tako da, i osjeti se. Da. Tako da u nekim momentima, ako niste baš ljubitelj preslatkoga, nego hoćeš ovako nešto... Malo kiselkastije. Malo kiselkastije. Nemce traži malo razlike. Ali isto super kako se spoji opet after oni cukra i ova kiselost njegova. Aha. Opet dolazimo na to da je ukusna. Pa ne znam, iskreno ovako, da ti treba mermelada, da nemaš kinta, uzmeš ovu i bit ćeš uredan, imat ćeš sendve, palačinke, ne bije za kuvanje, preritke za kuvanje, pa bi čak i malo zagustila, to je samo od sebe. Tako da, za mumat, za komad kruva, prva liga posebice, što si sam rekao, ako ne voli puno slatkoga, ti ja bi osjetio šljivu. Mm-hmm. Za sada, veoma dobra. Znači, Maribela ima ovako kao više ovdje finto, kao ono, konopčić, znaš, fino, dobro. Ajmo otvoriti. Pa dosta slična s ovima, više sličnosti ima sa ovom drugom. Do izgleda mi baš mermeladasto. I miriše lila isto, slična je kao i okus i zavičaja, što ima, se tiče, ono, glosi je, jel, nije mat. A, mazna isto. Isto, mazna, idemo koliko je treba, jedan, dva. Ajde, neka tu, dvi, tri, ajde. Ništa. Cijena joj je između 15 i 20 kuna. Na 450G. Pa mislim, to je nešto u ovoj kategoriji okus i zavičaj. Izgleda mi ovako da će i okuson i sve biti u toj nekoj kategoriji. I meni se isto tako čini po mirisu i sad ćemo vidjeti kod ono omer cukra i kiselosti, ali opet ovaj, stvarno on čisto mi otvorio, a znam miris, ali odmah na okuse zavičaja. Stvarno mi nije jasno šta čekaš. Oink. Strava i užas i strava. Čin čin. Ovo je stvarno dobro. Da. Puno šljiva. Baš je šljiva, znači šljiva, ono... Okus od nje. Kiselkasto od nje. Malo samo, manje, puno manje od ove, a se osjeti, manje. A cukram ima malo manje od ove. Za palačinku, za tost, da, za da, neku ono, sendvu. Baš što si rekao, mazna je, znači ono, nema brate, treba mi hitno, nema, da. Njenje, muenki, doviđenja. Da. Cijena i količina su
kroz dobro, proizvedeno od 165 grama voća na 100 grama proizvoda. Jako dobro. Da, jako dobro. Znači, ako idete uzeti, nećete faliti, u nikako. Tome je stvar. Nemo što gre Maribelu oku zavića za sada, neš faliti. Nikako. Nemojte je koristiti za kuhanje. Ne treba vam nešto što će vam biti dodatak, što će dati okus da bude vrhunski proizvod. No, mislim, normalno će biti bolje, jel? Isto tako neš kuva sa plavcem, no, ono vrhunski, nećeš to. Kuva sa stolnim vinom. Čovječe. Tako je. Čin, čin. Sljedeće, znači, sljedeća je Podravka. Pekmezo šljiva, popularna, vidite ovo, po ovome ovdje možete prepoznati šta je Podravka. I to je da, baki ne može fali. I najviše takvi staklenki vidimo po špajzu. Tako je, i šta su baš bili, što je bilo spomenuto, Podravka je počela na pekmezo šljiva. Znači, upravili šljive ljudi, napravili dobar pekmez i krenili. I krenulo. Vidio, a ta je gusta. Vidi. A ta je gusta kao i ova prva. Medovina, čovjek moj. Ti, šta je ovo, čovječe? Cijena... Ma pomiriš je ovo? Cijena između 20 i 25 kuna. Malo je, onako. Da. 5 kuna, ima totalno neki čudan miris. Najmanje šljiva. Mm-hmm. Najmanje šljiva. Da. Kolika je zapremnina? 440 get je ona. Da idemo ovdje još da vama kad već čitan, da li pokažem da sam čitati. 160 grama voća na 100 g proizvoda. Dobro. I 60 g cukra na 100 grama najviše proizvoda. Dos, da. Najviše do sad. Ajmo vidjeti, aj, gdje smo dalje. Uuu, gustina, čovjek. Je, of, a ne, to ne je... Možda ni strest. Znaš, možda bi bilo... Ali dalje mazna, vidio. Ne lipi se. A. Aha. Neće se naši gledalci bunikom. Slatko. Slatko. Baš slatko. Šljivu ne mogu reći da je nešto... Tek u afteru se čuti šljiva. Ali to je u toliko ono tragovima, ali je tražen. Je, ne mogu vrat. Ali, nešto ište reći. Nešto je bio ja nju iskoristio. Vira ti meni ili ne. Kad bi radio palačinke za prodaju. Zato što bi stavio tri puta manje, ima bi okus. Ako bi već radio sa šljivama. Je, mislim da je cijenovno u tom obliku, na količinu se možda isplati. Da, jer ne trebaš je puno staviti, pogledaj ti toga okusa čovječima. Je, stvarno treba utanko, no, ono, pravo. Razumeš, baš ima jaka, jaka je. Da. Ja sam baš puno više očekivao ono brenda koji je stvorio je sve na račun šljive, evo, toliko šljivi, ja. Zatvara se, baby. Zatvori ti šahovnica, to. Šahovnica, gore. Idemo dalje. Ali opet, za kuvanje je ono, mi, okay, sve, kuvanje. Bez problema. Posebice ono kad treba malo više cukra za izlivelat kiselinu, tako, i to da, je to. Da, baš to. A dobro, nije toliko loše. Jedina ovaj OPG. Nemo zajebati. Da. Koji je, to je ovaj Veselić, jel? Tako je. A šta, ako se ne proveselimo od ovoga. OPG Veselić, neka nam vidi naš jere. Znači, OPG Veselić, pekmezo šljiva, ne očekujem slatko. Kaže, iz ekološkog uzgoja. Da, ima onako malo, baš mi ima šljivasti, ova mi je jedina. Dobro, možda zato što si je ti uzao ruku pa se vidio od rasvjeta, ali nekako ima tu ljubičastu. Šporu mazno. Ha, mislim, nije, znači, baš između... Između sviju do sad. Tako šta se je, tiče tako je, tako ove je. Maznosti, jel? Kaži, ali može se ovako, može se ovaj, bez problema na kruh. Neće mi sad daj, togu ću se mest ovoj vrmelade. Da doma ne još ništa. Doma neću ništa. Ha. A ništa ću da. A Bogu, hvala. Čak iznenađuješ da je slatko. Je. Yeah. Baš ono puno iznenađujuće s klaskom. Tek se u afteru čuti, tek kad ti uđe prvi, ne smiješ je puno staviti. Treba bi mali stanki namaz da se osjeti. Pogledaj, malo sve kad ti se ispraznio od usta. A ispravno, sam ne mogu reći da sam puno oduševljen. Nisam nije oduševljen, ja sam očekivao... Očekivao sam svašta. Šli u oku sam očekivao, znaš, ono, mazaj po faci. Baš to. Pazi, između 25 i 30 kuna. Dobro, gledaj, ako je, pazi, imao je bio certifikat, nije lako zgrati. Ako stvarno rade jedan kroz jedan biološki, ekološki, to bi znači trebalo bez umjetnih gnjojeva, komposte radi, to je, brate, zajeb. Znaš ko je to zajeb, pa čuva ta stabla, pa
pazi, sve to ta stabla. Stoji. Nema pesticida, insekticida, znaš, ono, tu ti propadne masu ugljena. Je, okej, okay, plaćaš proizvod, tako plaćaš sve to skupa za... Ali ako je to sve kako su oni reklamirali, znači, ako je to sve šta je, gledaj, ne želim ispasti, ali ja bih ga stavio u vitrinu i ponudio, ja bih imao tijeko marmeladu. Tako, a mislim, da bi se ne, baš odlučio za nju zbog okusa ili zbog nečega, ne bi, jer je najskuplja, je, pazi, to je stvarno, ne smijemo izbaciti to da je OPG, da, i da. Ajde, vjerovat ćemo da je stvarno OPG i da je eko uzgoj. Možda su jednostavno imali smo neka visoka očekivanja. Ko pa zna, ono... možda njima ispao taj beč malo lošije šljive, nikad ti ne znaš, jer po meni iskreno, ako si stvarno ekološki, ako si OPG, ne možeš imati nikad isti proizvod. Tako je, ni neće biti. Nema šanse da će ti biti isti proizvod. Pa možda je čisto naletila malo, jel? Možda je malo, možda su malo ranije ubrali te šljive, pa su bile kiselije, pa su trebali bokom više cukra staviti. Ili šta ili ja kasnije. Znam, ne znam pomalo kako se radi, ono, sad bi glupeta na pamet, ne želim ispast grezun prema njima, ali okej, okay, ono, mislim, ne bunim se. Ovako za kruv je ono okej, okay, ali opet budimo realni, radije ću ići na neko od ovog jeftinijega za nakruv nego da, to. Da. Mada u većini slučajeva industrija ukusnija, dok oni ne pogode pravi proizvod, da, budemo realni, čovječe, svi smo navikli na industriju, zato nam je ukusnija kurava. Tako. Sljedeća ona nije bakina tajna. Šljiva. I od malina mi je prebolesna bila, znači tu sam se gušao te mermelade, ono, njihove, baš te. Oni, Dida Božo, su moji osobni bili hitovi uvijek. Ono. Znaš što ti reći, najviše vidim Brudasta. Komada. Aha, da. Aha. Vidim najviše komada unutra šljive od sviju do sad. Ko da ono, ona kožica s nje... on. A čisto mi on izgleda kao oštra brašna naspram glatkog brašna. Na, samo no, no. Male notice, nije baš da vidim to što ti vidiš. A no, možda ovdje ne, je, kako ne. Je, baš, je. Evo viš, baš ima ono od stataka, nije da je skoro ono da, full samljivena, jel? Da, da, malo sam ti tu na veze. Kaj bale, kje masken bale. Preživija sam nove, preživit ćemo još dvije. Meni je osobno najbolja, 53 grama šećera na 100 grama proizvoda. To je super. Napravljeno od 160 grama voća na 100 grama gotovog proizvoda. To smo već viđali, što se tiče omjera toga, tako tu, ali meni osobno... Je, super je, stvarno super. Najbolje. Stvarno super, mislim, ne mogu onaj... da ovako... Ma ja rekao sam ti njihove obožavam, znači, ono, što ti... Ko su Srbi? Jesu ovo Srbi, jesu? Ne znam koje proizvode, ne znam odakle dolazi. Je, Soko Štark, deo Bulevara, znam da je... Braća naša. Bakina ta, ja mislim da sam čak bio naletija u dućanu, da je bila ona njihova etiketa, nešto čirilice. Pa sam se... Ne čirilice, nego je bilo baš na srpski ono lepi belly snake šema, aha, da sam se bio na smije, a možda sam i falio, možda sam bio pod utjecem, pa onda ko znam. Pa eto, onda u svemu možemo naučiti da Srbi znaju raditi... Je, sve što se sa šljivama... Glavni proizvod da su... Nema pice do šljivovice. Znači, bakina tajna cijena joj je... cijena je od 25 do 30 kuna. 375 grama, ona. 375 grama. Je, ali, znaš šta, ljudi moji... Ne, nema šta. Ja ću da kintu za ovo. Besparno. Prije nego išta od ovoga. Jako ukusna. Je, i ti komadići se lagano, samo se dze osjete. Znači, ako neko je se grezi na komadiće, da ga žmuga vata, neće ima problema s time. Da. Tako da i može jedina s komodima, za sada. Za sada i veoma, moram, unato što imam manje cukra, čuti se cukar, ali kada ali je šive, kada je. Nije dodan cukar taj, nego baš ono šive izlazi, da. Da. Posljednje, da. Dan, drum roll please. Dida Bože. I dobijete jedan zgodan kartončić ovdje. Da. Ne trebaš se mučiti, ti treba ova teglica. Ne trebaš onda sa struga vrilom vodom. Je. Samo skineš ovo. Dida Bože je to riješio bez Bože. Pardona. I Dida Bože je to samo znači odvojite. Da. Tu čak ne mora ni kidat se. Da, pazi. Ovo je Evropa. Ovo je... Znaš, ovo je već ono ozbiljno razmišljanje. Boža je za vas zapadna Europa. Evo, tu nam je nešto i... Ali vi to ne razumete. Više struko nagrađivani u SAD-u, pobjednici mnogih sajmova.
Znači, proizvedeno od 300 grama voća na 100 grama proizvoda. Znači, to je dugo. Pazi, ove su po 160 na maksimalno 100. Na 100, ovo je od 300 grama. Znači, 0,6 je njima omjer voća po gotovom da. Proizvodu, ovdje je 2,0 skoro, je li? Je. Kaže, 720 grama šljiva se nalazi u ovoj staklenci. Što bi značilo na, samo malo kako se... Na 240. Skoro tri puta da. Više. Znači da. Ovdje je 0,6 omjer. Da. Voća po 100 grama da. Proizvoda, ovdje je 3. Je, kaže skoro da... Skoro 3, je i više od 3. Sadrži prirodno prisutne šećere. Aha. Nakon otvaranja čuvat u hladnjaku. Roll that shit. Nice. Ovo izgleda kada mi ga neko juče smulja. Jebate šta miriše. Nema, šljiva. Teška šljiva, 1950. Kava ladra, tako? Kak kava izgleda, čovječe? Dajmo maznost. Fino. Dida Bože je za na žlicu. Pa, dida... Za na žlicu, uzmi žlicu i to dida, dida Bože, ono, uvatilo tajme, treba mi nešto slatko, ne jaš ništa. Ono, 11 na večer je. I imaš Dida Božu u frižideru i samo uzmeš žlicu bez ičega. Čisto ono da riješiš sve probleme. Dobro, malo isto smo ga nahladili, nismo ga ne probali, znaš. Već je ono pobjedi. Sad budeš kart, ne? Naletimo na školacu, neko. Nije nego da ne bi ovi sada ostali se bunili, jel, kako smo favorizirali, odmah Božu ni probali ga, nismo. A ja znam dva Božidara i zajebani su likovi. Ozbiljno. Ma kako ne, jedan je Božo bojnik. Ume, majko moja. Ha. Najkiselija. Čak kiselija od okusa zavića. Ali... Vidi se da je bez šećera. Mm. Je, točno to. To je to. Evo, doslovno, evo, sve se s ovim napravilo. Da. Znači... I znaš što ćeš ti reći? Svaka čast, Didi. Ali Srbi su ovdje uzeli meni prvo mjesto. Je, Dida je drugi. Dida je drugi, Dida ali, je drugi. Ne, ali ne zato... Iskreno mi je Dida draži. Meni osobno. Nije. Meni je Dida draži, ali kad pogledam sve što ti ona da, dobiješ i čankije, imaš malo više slatkoće, samo šta je, brate, opet ne mogu ovdje imati. Ovdje ima više šljiva nego si ima ovdje skupa. Je, točno to. Malo. Doslovno, točno tome. To. Cijena... Ajmo staviti dva prva mista ovako da budu. Eto ga. Ako ne smiješ, ako ćeš izbjegavati šećer, bilo prehrane, bilo zdravlja... Je. Definitivno, Bože, Bože, bez upitnika. Znači, opće tu nema se puno šta. Apsolutno neupitno. Ove dvije su čovječe kada su one teški OPG, razumiješ? Kada ih je... Ozbiljno, mislim, ne mogu gledati da su toliko ukusne čovječe. Mi stvarno je to nejasno. Ne, nismo ni provali palačinku. Ako hoćete jest tost, možda kolači, bez nekog velikog kuhanja, pečenja, palačinke i to. Znači, toplo preporučujemo ova dva proizvoda. Tako je. Za sve ostalo, znači što se tiče nekog kuhanja, što se tiče tih nekih možda termičkih obrada, sve ostalo je tu, mada bi izdvojio kao Best Buy. Je, Dora. E. No, znači, kuvari, domaćice, ovo je za vas, ovo je mermelada za vas, nemojte se zajebavati, sve bavit ćete gazdu šoto. Je, a ne još ništa posebno dobiti nećeš u kuvanju. Nećeš ništa posebno. Nećeš ništa posebno. Nećeš ništa sigurno. Sigurno. Ali još sam htio samo jedno svoje dodati, da se ne bi, jeli, ništa od ovoga nije loše. Ne, znači, veoma ukusne mermelade, sve, nego nama je taj glup i težak zadatak, jel, zato smo se ovo napravili, da smo mi ti koji ćemo se ocrniti pred svitom, već što valja, što ne valja, po više manje našem nekome nahođenju. Znači, ne znači da se, recimo, nekome neće svidjeti, da neko neće dati livu guzu za ovo, ili šta, znam šta. Dakle, nemojte nas uzeti od usta do usta, čisto naše mišljenje, naša neka osobna prosudba. Da. Što ne znači da je išto od ovoga loše, ponavljam, da pače, na kraju krajeva dobili smo i neki omjer cijene, kvalitete i količine, više manje sve igraju. Tako je, mislim ovo vam je u principu da sutra kad odete u vaš lokalni dućan, da možda evo, morat ćete provesti malo manje vremena razmišljajući koju ću uzeti, koji ću pekmez uzeti, za šta, s ovim ćete znati. U komentarima nam pišite koji je vama najbolji pekmez, koji bi nam preporučili da ga možda i nismo prošli. I nemojte dobiti šljivu na oku. I nemojte dobiti šljivu na oku kao kaže Raja. Vidimo se, čao.